Uglavnom, vidjeli ste po naslovu klipa šta danas on radi, mislim, ono, pokazujem vam stvari za koje, znači, mislim, svi smo ih radili pogrešno čitav život, tako ovi kažu. Međutim, što bi rekao Amir Hadžić, e, da, lajkujte ovaj klip obavezno, subscribeujte se na kanal, pritisnite ono zvonce i, znači, postanite dio bratina. Ukoliko niste, znači, aj marš, marš! Pazi ovo, viče, ovako momak viče, picu! Picu, znači picu, picu savijte u obliku slova U kada je jedete, aj nemoj srat materijeti, ja kad sam gladan druže, ja jedim picu u obliku slova M, razumiješ? Međutim, oni tvrde, jedim ja picu i ovako ko što je napisano pogrešno, međutim, oni tvrde burazeru, znači da je ovo pogrešan način, nemoj mi bolan srat, djeće ovako, znači ovako da je druže... Stavim u obliku slova U, to se bolan sve izmijenja, druže, više ispici ispadne ovo što ima, već što, ne, vezi, skontali ste uglavnom, znači, ovdje Šone viče da je ova lijeva strana ispravna, ova desna pogrešna, ne slušajte vi ove slike džaba, ajmo dalje. Na sljedećoj slici, znači vidimo, viče, oljužite bananu sa gornje strane, a ne sa donje. Druže, ako hoćeš da te sjebem, evo sjebuo sam te zato što ja iljuštim bananu s gornje strane, mada znam nekad, razumiješ, iz donje. Jer jednostavno, ja sam majmun, jel, jedim banane, pa, znaš, kad mi se baš ono, baš ono jede, ja burazer gulim s oba dvije strane. Što ne magija. Na ovoj slici vidimo lubencu, jel tako? Ne baš nešto sad crvenkasto, ali je lubenca. Viče lubencu i sjeste napola, onda je ravnomjerno sjeste horizontalno i vertikalno. Viče pogrešno je ovako što svi sjeku, a ispravno je ovako ko što su on pokazali na slici. Druže, ba, ja dok nju i sjeće, mene prošla volja. Znači, prošla me volja i za lubencom i za svim gonije u pičku maternu. Znači, nije i ovo, ovo desno što vidite, viče da je ispravno do duše, ne znam kako će vama tu biti na ekranu, da li je pogrešno. Ne vezi, uglavnom znači ne ja pičke ovo ispravno, odmah kontru udarajte, jedite normalno i zdravo, ovo je balu petanje, ne dalje. Vidi ovo majke, viče za poliranje cipila koriste sredstvo za ribanje stakla, nemoj mi srat materiti, eto čovjek džaba izmislio balakremu, bježi u pizdu maternu. Viče, koriste cevčicu kako biste uklonili listiće sa jagode, alo ljudino jebeš li ti mene, ajde da te ja pi, ja ne znam ko je ovo napravio, ne znam ko je ovo napravio ljudno. Zar nije lakše, uzmiješ jagodu, evo ovo je jagoda, znači uzmiješ jagodu, ljudino iščupaš i pojedeš i aj zdravo volan dok ti uzmiješ ovu, eto, cjevčicu, ovu slamčicu, šta je već isti kurac, znači druže prođe godinu dana, ajmo dalje. Viče ovako, jabuka, znači jabuke bi trebalo da se jedu od gore na dole. De volan, de, ima li šta ovdje dalje komentarca? Ima, vidim, baš njemu ono dobro sjelo, vidi, još usta nije zatvorio ovdje, ne vezi, znači i ovo nije tačno, koga jebe, znači ne slušajte ovu budalu što je napravio ovu sliku, znači nije tačno, ajmo dalje. Ovdje vidimo viče, kako bi ukosnice što čvršće držale kosu, valoviti dio treba da je sa donje strane, druže ovo ne koristim, znači boli me kurac, da li je sa donje ili sa gornje, znači svejedno mi je ops, izađe iz svega, komu jebe mater. Ova slika nema dalje, aj zdravo, znači, ne, šta reći za ovu sliku? Vi materi, on mene uči kako ću ja srat, hoću srat po 90 stepeni ili srat po 35, druže, ti seri po 160 stepeni koji je napravio ovu sliku, nek seri kako hoće. Možete im iz burazeru dođeti neko ugoste, viče, šta će ti bolan stolca prvici, ješ ulji, a ti njemu kažeš, pa burazeru da serim po 35 stepeni, alu, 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 druže, ja ne znam... Znači ovo je neki ba tam iz Amerike, garan napravi ove stike pa jebe nas ovdje, znači ovi naši uzijeli preveli, jaj zdravo, znači utripovali da je istinita. Znači ljudno, seri ba kako hoćeš, sam nemoj materiti po meni, jaj ćao, mislim razumiješ, nemoj mi sraš šta da ja radim. Hajmo dalje, jel to to, a nije? Viči, ako se uvijate dok spavate, to će loše uticati na vaša leđa. Najispravnije je spavati na leđima ili na boku. Ljudi, no, čitav život spavam, znači, uvijen, znači spavat ću i dalje, šta je problem, ništa mi nije, sve je ovo super, ajmo dalje, ima li još, nema aman više, nema više, to je to, ja se iskreno nadam se vi uživali u ovom klipu, pišite mi dole u komentarima neka vaše mišljenja, znači razumiješ, ja znam šta ste vi napisali, ja znam reći ste Šone Hralju, razumiješ, slažimo se s tobom, sve je super, i sam sekunda, znači, joj, ljebe i bože, komšije, druže, nešto pravi s lukom,
kolje me za oči, aj zdravo, ne dalje, ali ne vezi. Boli vas uvo zato što mene oči kolju, ali o tom potom. Ništa youtuber, to bilo to sve što se tiče ovog klipa i veliki, veliki pozdrav od Šoneta. Jevo te sunarce, ko te sad našao prav... Ufu, joj, hljebe. Oj, začepit ću mu dimljak od 100%.